fotografije su nastale prošle godine, recimo u oktobru. Obzirom da najviše volim da fotografišem neke gradske pizaže, samim tim što se menja iz dana u dan, Beograd na vodi je stvarno zanimljiv. Za nas fotografe da tražimo neke nove uglove, neke nove kadrove, nešto što do sad nije viđeno. Gledao sam da uhvatim različita doba dana, znači tu imamo i zalazak sunca i dnevne fotografije i noćne.